često, stari, šta ćeš biti kad porasteš mali? Ja ih gledam, pa im kažem, ljudi, Nikola Tesla biću, nemoj da vas čudi. Neće moći, kažu meni, Tesla beše momče sjajno. On se reši pa izmisli struju, električni motor i sve ostalo. Razmislih malo, naučnik pravi, odgovor tada sinu mi u glavi. Slušajte me dobro, vi ljudi stari, odlično računam, fizičar sam pravi. Kad sastavim rotor i upalim motor, sve mora da štima, prava je milina. Ne sumnjajte u mene kad vam kažem ja, bit ću jednog dana Tesla broj 2. Svetlosti put je bio dug, ali Nikola Tesla uložio je trud. Nesebično svoje znanje pretvori u rad, obasja nas kao sunce, zasija nam grad. Preko samo jedne žice, sijalica, zasija nam u lice i otkrije nam tog čoveka, naučnika srpskog porekla. I šta još o njemu reći, kad je već sve rečeno? Sveću moraš da ugasiš da bi Tesla zasvetljao.